Do sada je potrošeno 3 milijarde 864 miliona, blizu 54%. U toku je veliki broj infrastrukturnih radova u okviru projekta Čačak, prva nacionalna prestonica kulture, kao i rekonstrukcija fiskulturnih sala, puteva, uređenje parkinga kod bolnice, a sve to će uticati na budžet, istakao je predsednik Skupštine grada Čačka Igor Trifunović. Ako pogledamo prihodnu stranu, punjenje je nekih 57%, što je izuzetno zadovoljavajuće u ovakvim uslovima. Oko 4 milijarde dinara je punjenje budžeta, a naravno očekuje nas u poslednjem kvartalu naplata poreza. Već u ponedeljak ćemo imati i još jednu javnu licitaciju za prodaju gradskih građevinskih parcela, tako da će to u svakom slučaju, pored onih standardnih punjenja lokalne poreske administracije, sigurno ići i preko 80% po završnom računu. Zorica Knežević iz Nove Srbije kaže da je veoma nizak procenat izvršenja budžeta i za otuđenje građevinskog zemljištva subvencije privatnim preduzećima. Ova vlast je se hvalila sa tim da će to biti izuzetno punjenje budžeta. Šta se dešava? Evo, kažem vam, već je kraj budžetske godine. Zašto je tako nizak procenat tog punjenja, to ćemo tek da vidimo. Znači, i u odnosu na prethodnu godinu, koja je bila veoma teška i sa COVID-19, imamo isto smanjen procenat izvršenja i ostvarenja budžeta. 2021. godine primanja i prihodi su bili 68%, a rashodi i izdaci su bili 57%. Rad u Skupštini od danas funkcioniše po sistemu e-parlamenta. Ovaj sistem objedinjuje tri forme. To su konferencijski sistem i od danas je predviđeno da odbornici govore sa svoga mesta, sistem za glasanje, takođe i za prijavu za diskusiju koji će odbornici raditi sa mesta kroz elektronsku formu, ne više dizanjem ruku, i naravno video sistem koji sve to objedinjuje da možemo da pratimo i izlaganja odbornika koji će govoriti sa mesta. Odbornici će razmatrati izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana predškolskih ustanova. Na dnevnom redu naći će se i predlog rešenja o pribavljanju javnu svojinu izgradnjom priključnog toplovoda i priključne komore za potrebe zgrade na Ljubić Keju namenjene izbeglim licima.